Zlatko, evo štrudla za nas dvojicu. Zlatko, kolači. Neću, hvala. Šta ti je? Šta mu je? Šta mu je? Zlatko. Zlatko? Čekaj da vidim. Čekaj. Pa nije vruć. A nije mi ništa, evo. Dobro, ne moraš odmah da se svađaš. Čekaj, izvini da vidim da nemaš slučajno angina. Nema. Pa ne vidim ništa lepo. Pa izvini. naravno da ne vidiš kada nisi stručna. Kada nisi stručna. Šta radiš sa Zini, džezvom? šta da radim? Moraš da pritisneš jezik. Pa ne Moji sa su- džezvom, pobogu. Slušaj Miroslava, moja ujčevina, svi su bili veterinari. kašičica, Mi imamo upali, medicinu ćuti svetlo. genetski u malom prstu. Upali svetlo i ćuti sad. Zini. Ćuti i kaži a. Ajde. Ali što sam da kažemo? Donesi neku veću kašiku, ne mogu sa ovim, vidiš da ne uliva autoritet ova kašika. Moraš pacijenta da Da, evo poznaješ. ti kutlač. On mora da ima poverenja u čoveka koji ga pregleda. Ajde, Zini. Slušaj, udarit ću te ovom kutlačom ako ne budeš ovog trenutka rekao ma. Ajde, Mac. A, ma, ali slušaj, Zlatko, nemoj da ti ja raščevaljam. Ognjene, šta mu radiš? Zub! Odmah kod zubara. Ovog trenutka. Što nisi išao u ambulantu u školi? Ba, tamo se mnogo čeka. Pa dobro, onda imaš Ujna Milevu preko puta radi na Ona je klinici. uvek na bolovanju. Ajde, vodit ću te kod Rake, on je moj školski drug. Vadi zube strahovito. Levom, desnom rukom. Ne boli me više, spasilo mi je. Moraš kod zubara, on će ti pomoći, a tata se samo šali. Neće ti Raka vaditi zub, nego će ti staviti lekić. Ajde, poći ću ja s vama ako hoćeš. A kuda da vi idete? Kod zubara. Uvedite mene. Ti, molim te, ostani gde si. Ali molim te, mama. Tebi ništa ne fali, tvoji zubi su u redu. Ali molim te, mamice, možda mi se neki pokvario, ja obožavam da idem Ne kod zubara. gnjavi, ne gnjavi. Što sam takav baksu? Što mene ne boli zub nego Zlatka?